i treba to da urade. Čak treba i češće da rade. Neki su mislili da je to nemoguće uraditi, decenije su prošle. A ne. Ovo je krupan posao. Ne. Jeste, to je krupan posao, ali mislim da komunalci neko vreme su tako aktivniji, može da se kaže i za pohvalu. Možda narod nije kako treba. Vidite, postavili su table za neki mesec. Vi pamtite neko vreme kad je ovo bilo čistije? Ovo će da se uradi lepo. I to je mnogo dobro. Odličan potez. To zavisi od mogućnosti. Kako će često da rade, inače da rade, lepo rade. I šta bi drugo da kažem, ne sviđa mi se što je zapušteno. Pogledajte kapiju tamo. Ja znam kao dete kad su bile gvozdene kapije, da. Znam kada su bugarski i nemački mali tenkovi prolazili ili su čak i bili stacionirani tu, prolazili pa u Bistricu, tamo su ih prali, vraćali i tako. A sada pogledajte kapije. Sve nema porušen, kapije, da. Nema stubova, one ploče su izgubljene, nema ih. A se sećate kad je tu voda tekla? Da, znam. Bila je čista, bistra voda. Da, tekla je voda. To je bilo prekoliko? A, to više. Preko 50 godina i više. 60. E pa evo, posle 60 godina konačno ćemo da sredimo kanal. Da, to je bilo. Bilo je dobro.